Nije joj lako. Ćerka pokojnog Željka Ražnatovića, Arkan Anđela Ražnatović, otvorila dušu i progovorila o svom životu, bolesti sa kojom se bori već neko vreme, zaradi i nasledstvu, kao i o braći i sestrama i odnosu sa majkom glumicom Ljiljanom Mijatović. Već 6 godina radim kao freelancer za jednu inostranu firmu, predajem engleski jezik Azijatima. Imam jedan problem zbog čega mi ova vrsta posla odgovara. Već 12 godina imam problem sa crevima. Prvo su lekari mislili da imam nervozu creva i imam ih, a onda su lekari ustanovili da imam mikroskopski kolitis. To je hronična bolest i simptomi su užasni. Bolovi su užasni, dijareja 15 puta dnevno. Ne daj Bože nikome, nema leka za to. Jedino kortikosteroide mogu povremeno da primam, to više odmaže nego što pomaže. Molitvom držim bolest pod kontrolom, vodim računa šta jedem. Ne pijem, ne pušim, izbegavam cigarete, kafu, alkohol, kao i slatkiše koje obožavam da jedem. Smršala sam zbog svoje bolesti toliko, rekla Anđela u intervju za YouTube kanal Istinite priče i progovorila o poslu. Posao kao posao zadovoljava moje emotivne potrebe. Radim već 6 godina za tu firmu i upoznala sam divne ljude, obrazovane. Najviše volim Japance, jako su divni, ljubazni, kulturni, baš volim njihove osobine. Mnogo toga sam naučila o Japanu. Kad pomogneš nekome, to zadovoljava moje emotivne potrebe. Nisam zadovoljna zaradom nikako, nemam ni 50.000 dinara mesečno od toga. Radim od ponedeljka do subote da bih imala bar 40.000. Ne tražim pomoć, niti želim da mi bilo ko pomogne. Ništa nisam nasledila. Posmatram život kroz prizmu hrišćanstva. Pare mnogo znače, može lagodnije da živi. Ja nikada nisam imala nešto para. U Grčkoj sam živela sa očuhom vrlo skromno, ističe ćerka pokojnog Arkana.